Poslednjih desetak dana u Pirotu se dnevno da u proseku oko 250 doza vakcina protiv COVID-a. Više je i mladih koji se odlučuju za imunizaciju protiv korone. Oni koji su primili prve dve doze, oni redovno dolaze za treću, ali je bitnije da imamo veći broj onih koji primaju dnevno, znači oko 50 do 60 prvih doza. Većina je mladih, ali ima i onih starijih koji iz nekih razloga nisu primali vakcinu, tako da jeste, imamo povećan broj i ja se nadam i evo apelujem još jednom da svi primimo vakcinu, jer jedino vakcinom štitimo znači sebe i svoje najbliže. Naši sugrađani mogu da dođu u jutarnjim časovima, je bez zakazivanja, u prepodnevnim časovima znači da dođu, mogu da primi i Rusku i Pfizer. Kasnije u popodnevnim časovima se pravi spisak za Pfizer i za Rusku, jer su to specifične vakcine, šestodozne i petodozne. Na posebnom punktu u toku je i imunizacija protiv sezonskog gripa. Vakcinišemo i četvorovalentnom i trovalentnom vakcinom i tu je oko 120, prve nedelje smo imali 150-160 dnevno vakcinisanih. Trovalentnu vakcinu preporučujemo osobama koji su mlađe od 65, a četvorovalentnu preporučujemo osobama starijim od 65. Za Pirot je opredeljeno 3100 doza, za Dimitrovgrad 800, po 750 za Babušnicu i Belu Palanku. Očekuje se dopremanje još 3000 doza Influvac Tetra vakcine protiv sezonskog gripa namenjenih Pirotskom okrugu.